Evo, polako dok se okupljamo, samo neka mi neko napiše jel ide na obe stranice live. Da vas pozdravim sve. Večera sam sam, Srki nije bio u mogućnosti da dođe. Radi puno oko tih pisanja, dopisa raznoraznim organizacijama, raznoraznim, kako se zove, instancama, raznoraznim ministarstvima. Standardno, neki će reći, nema ništa od toga, ali ljudi, bitno je da imamo trag, pečat. Trag i pečat. Simbolično sam stavio ovde kod ovog spomenika, jer ni na otvaranje ovog spomenika nismo mogli Srđan i ja da uđemo, samo iz razloga što, eto, nekome tamo, tačnije ovom žvalovom izdajniku, diktatoru koji je danas otišao tamo na klanje, što bi se reklo, ali sam je to tražio, sam je korumpiran, sam je kriminalizovan do te tačke da mogu da ga ucene kako žele, a naravno problem u tome što oni njega ucenjuju kako žele je što mi ispaštamo zbog tih njegovih ucena. Dakle, ovde smo da vas podsjetimo na taj dan kada opet, naravno, Srđanu i meni nije bilo dozvoljeno kao ni u subotu da odemo. Mi smo naravno jutros bili u generalštabu, tamo smo primljeni stvarno ono što se kaže kao da je došao sam kako se zove, ministar vojni, ja mislim, još jače, znači, još većem nivou. Sprovedeni smo tamo po nekim njihovim, kako se zove, do pisarnice, mislim, mada dobro to je. Ali opet, to je vojska, to je njihova interna stvar, šta oni rade i kako rade unutar kasarne, na tome se ne mešamo. Bili smo da podnesemo prigovor za ono dešavanje, ono sramno dešavanje na Batajnici, gde par hiljada ljudi ulazi sa razno raznim stvarčicama, stvarima, svakakvim obeležima zastavama druge zemlje, Rusije, nemamo ništa protiv Rusije, opet, to je naš bratski narod, ali po zakonima ove zemlje, na takvim događajima zastave drugih zemalja ne mogu da budu istaknute. Znači, ljudi su ulazili s rančevima, sa motkama za zastavu, sa svačim nečim, bili su dovoženi autobusi, to je verovatno ova sendvič elita, koja se svugde vodi kao pokretni karavan, kao pokretni cirkus, naravno sve od naših para ljudi. Šta je generalno moje obraćanja, u čemu se svode? Znači, ja mnogo pričam o parama, ispašće da sam ja neki čovjek koji samo voli pare, ali nije tako. Jer da je tako, odavno bi bio SNS-u, verujte, kome zna, bolje zna malo i neke stvari, kako se zove, šta i kako, koga sve znam, tako da odavno bi bio SNS-u neki tamo, sedeo bi, primao bi nekih 1000, 2000, 3000 eura, i bolelo bi me ovo, ali nisam takav čovjek, ali ja vas non stop podsjećam na novac. Znači, ako ništa vam drugo, ljudi, nije sveto, pošto već dugo, dugo godina Srbima je iskreno pitanje ko, eto, nekog čoveka, nećemo reći koga, su više voleli nego oca i majku, nekog čoveka i jednu partiju su više voleli nego Boga i crkvu. Mnogi Srbi su se odrekli, znamo i moramo da podsjećamo na to, da se buduće generacije ne bi odricale. Hvala Bogu, mi smo se kako tako vratili, ali sve je to dug period bio dok se kako tako crkva nije vratila na ono mesto. Još nije to kao što je nekada bilo, da je ceo srpski narod i svi ostali. Ja tu kada govorim o srpskom narodu, mislim i na druge narode, jer i drugi narodi su se odrekli vere zarad nekih plata, fabrika ili tako toga, tako da ljudi, moramo, kako se zove, da se vratimo Bogu, što bi se rekli svi kolektivno, i da tu neki ljudi prilaze sa onim što će, ništa sa. I da se ponašamo po nekim kodeksima, ali za vas koji, eto, niste vernici, ima dosta ljudi koji nisu vernici, ja poštujem svači izbor i ljudi koji su vernici drugih vera, ne moje vere pravoslavne, morate da znate da se od vaših para grade nepotrebni mostovi, da se od vaših para spomenici plaćaju 5 puta više nego što bi trebalo, da se od vaših para 10 do 20 puta svi tenderi više plaćaju, da se od vaših para kilometri autoputa su 8 puta veći, da se od vaših plata 3 ili 4 puta više plaća metro, da se od vaših
para, 3 ili 4 puta više platio most na Adi, uopšte nije bitno ko ga izgradio. Znači, taj kontinuitet krađe naroda ovde je počeo još tom nacionalizacijom, što bi se reklo, kada su došli oslobodioci i oslobodili neke ljude od svojih imovine, pokretne, nepokretne, od njihovih vila na Dedinju, od njihovih zgrada koje su gradili. Ne kažem da su svi ti ljudi bili pošteni, da su na najpošteniji način zaradili, ali drugačije je to bilo pre tog dolaska ovih oslobodioca i posle oslobodioca. Ali posle ovih oslobodioca retko šta je ostalo, znate. I sada mi imamo problem sa tim oslobodiocima veliki, sa nacionalizacijom, denacionalizacijom. Sada imamo problem sa, na primer, tim Gazpromom, Nisom, šta će tu da bude, šta će tu da se desi. To sam Bog zna šta će i kako će neko nas da uceni, da mi njega nacionalizujemo, pa će onda Rusija da nas tuži, pa ćemo vidimo kako ćemo da prođemo. A morat ćemo, verovatno, ćemo morati, kao što su u Bugarskoj i u Rumuniji, da oduzmemo Rusima Gazprom ili ti deo 51% Nisa. Naše koji smo ih prodali za smešne pare, za neke tamo potkusurivanja, za neke sponzorstva, za neke klubove, nećemo reći koje, da se ne bude priče raznoraznih. Tako da moramo se svi dozvati upameti, ako ono što se kaže, ako nam nije, nekima nije sveto to, vera, nacija, Bog, da im bar budu svete taj novac. Jel? Ako ne volite svoju naciju, ako ne volite Boga, ako ne volite narod, svoj bližnji, valjda volite pare. Mislim, jer ja nisam upoznao čoveka iskreno koji je ateista da ne voli pare, takvih nema, iskreno. Tako da razmislite kako i šta biramo, gde idemo, kada ćemo se sabrati na jednom mestu, kada ćemo nakaradni režim već jednom skinuti. Jel ovo što se dešava je neverovatno. To kao oni što kažu, jel možete trpite? Možemo, možemo, još više i više. I kada ćemo prestanemo trpimo, to ne znamo. Žvalav je danas tamo otišao na sapunjanje ili ti ribanje kod svojih tata, mama. E vidite sad, ta nemačka zemlja, kako god da je, neko je voli, da je neko je ne voli, uopšte nije bitna priča. Nije bitno da li je neko voli ili ne voli za ovu priču. Bitno je da ta Nemačka ima kontinuitet. Znači, u danasu, znači danas dnevne novine kažu da Vučić mora da prizna Kosovo. Tačnije, bukvalno tako piše. Malo sam ja banalizovao, ali mora da prizna Kosovo. U Kuriru oni pišu o tome da li će možda ili neće uvesti sankcije, pa da razmislili to. Znači, da se oni spremaju ga ovde da on dođe i da iznese sam izbalansirane te neke priče, ali već danima ona sprema kroz razno razne priče da je li Putin valjda uporedio Kosovo i Krim, valjda nije, kroz razno razne priče nas sprema polako za te sankcije. A što Srđan kaže, moli Boga da preko sutra prestane rat i da ne mora da uvodi sankcije ovoj Rusiji. Tako da, kao i uvek, balansero, ali neverovatno koliki smo mi baksuzi kao ceo narod, da tog balansera uvek, da izvinete na izrazu, uvek ga usere, da se uvek izvuče. Znači, to je neverovatan lik. Evo, po Crnoj Gori su počela, na primer, hapšenja tih žene koja je u suštini iznad Mila Đukanovića, ta njihova Zagorka Dolovac, ona je uhapšena, pa su uhapšeni neki policajci koji su sarađivali sa kriminalcima, naravno to sve preko Europola i tih istraga i tih koji su iznad cele policije, svega. Policija nikad njih ne bi hapsila. Znate da se ovde policija bavi hapšenjem nas koji smo protiv Vučića ili tamo protiv Mila i tako tog sistema, a ne bavi se ozbiljnim kriminalcima. Oni kao, mi znamo, ali ne smemo, naređenje, oni slušaju sva naređenja, mislim. Samo pismena naređenja treba slušati, opet vam napominjem. Da li ćete vi mene slušati ili nećete, Srđan i ja imamo vremena, Srđan i ja ćemo stalno da vam pišemo pritužbe na vaš rad, na vaša nezakonita postupanja. Jel ste vi tu da štitite ustavni poredak ove države, a niste tu da štitite Vučića, njegovo ludilo ili šta god. Možda vi mislite da je on dobar, pametan. Naravno, vi imate pravo, ako mislite da je on dobar, pametan, njegovu sliku i na čelo da stavite, što se mene tiče, ja s tim nemam problema. Možete da nosite u novčaniku, možete stavite sliku njegovu ispred, a sliku tamo na komodi da držite, a sliku vaše dece iza, slobodno, mislim, ja s tim nemam problema, ali vi morate da radite u ime naroda, jer vas narod plaća, pa između ostalih i ja vas plaćam, jer i ja plaćam ovde neki porez i ja ovde svaki dan kupujem nešto, trgujem, što bi se reklo, pa od tih para vi primate platu.
E sad, kada će narod da se urazumi, kada će narod početi da radi nešto, ne mogu ja sad to da vam kažem, a vi znate šta ja hoću da vam kažem. Kada će narod da stavi prst na čelo i kada će da prestane da finansira ovu vlast, ovaj izdajnik, ovaj ceo režim i ovaj sistem koji ga ni podaštava, koji ga omalovažava, koji mu uzima kožu sa leđa, a taj narod i dalje trpi, ja to, mislim, stvarno mi nije jasno. Ljudi nas zovu, Srđana i mene, pitaju šta da radimo. Mi kažemo, hajde vi vas da pitam, a šta mi da radim? Znači šta mi da radim? Ja kad bih dao savjet neki, taj savjet bi bio za 30 godina robije kako da se reše neke situacije nekih ljudi u unutrašnjosti. Jer stvarno, ovaj sistem koji vlada, neki će reći 30 godina, neki 20, ja ću reći celih 80 godina, on je doveo do toga da neki, lupam, ajde, navešću da ne bude policija, šefovi policije, lokalni šerifi, oligarsi, da su oni u svojim mestima drže sve, na primer. Imamo navode za neke ljude, evo, Bojan Savić izneo za onog iz Novog Sada, to on je neki tamo šef nekog odeljenja u policiji u Novom Sadu, da on drži tehnički pregled. Znači, pored te plate državne, ima još jednu privatnu platu, je sebi na uštrb toga što je on funkcioner i moćnik, i sebi još jednu, ne platu, nego možda pet puta veću platu što ima od države i što prima, je sebi namestio. Kako? Preko uticaja, to je trgovina uticaja, znate. Vi imate u razvijenim zemljama stvari gde u Švajcarskoj je zbog 20 dolara ili eura na računu pala vlada. Znači čovjek je podneo ostavku, taj premijer, zato što je u nekim njegovim prihodima ili u firmi, slagaću vas šta je tačno, nije se poklavalo 20 eura i on je morao da podnese ostavku iz moralnog čina. Ovde se nekima ne poklapaju milijarde, ne nekima, nego koliko smo mi iznurena zemlja. Mi nismo siromašna zemlja, ni resursima, ni ničim, nego koliko su nas krali, mi imamo previše milijardera. Jer mi smo, baš na toj Forbesovoj listi, Srbija i Crna Gora su jako, jako dobro kotirane sa tim milijarderima. Da ljudi ne poveruju ko je sve milijarder odavde, a eto, ljudi bi rekli da mi kad dođu ovde i kad se malo poznaju, prekrste se, razumete, kako je moguće da to budu milijarde. Dok kod nas je radni sat 1 euro, u Francuskoj je radni sat 15 eura minimalni, ali francuski ti ljudi koji slave 1. maj, opet ja ga ne slavim lično, znate moje mišljenje o njemu i o svim tim pričama, nekih bi rekli globalistički praznik, neki komunistički, kako god, ti ljudi su otišli i demonstrirali su, a naši radnici koji rade za 35.000 Srbenda je otišao, raspalio roštilj sa kumom, bajo moj, popio 40 zaječaraca i mrtav, pijan, i 2. maj se ne radi. 3. maja je on došao na posao, ode on, odradi ono svoju smenu, češe se tamo, da ne kažem gde, i boli ga i tako život vrti u krug, ide dalje, što se kaže, prođe kroz život kao tele kroz vašar. Tako da, ako se sami ne dozovemo, ako sami ne ukapiramo šta treba da radimo, ne može nam niko pomoći, nikakav, ni ruski car, ni Trump, ni niko drugi. Opet ponavljam, Vučiću je jasno rečeno da mora da prizna Kosovo, Vučiću je jasno rečeno da mora da uvede sankcije. Šta će onda? Tako prenose mediji opet, ja ne znam, jer jedni mediji imaju jednog prevodioca, drugi imaju drugog. Naravno, svako ima pravo, ali nemački jezik je jedan isti nemački jezik, tako da i učio sam ga u osnovnoj i srednjoj školi, tako da mogu da potvrdim da je to jedan isti jezik i da nema tu nekih razlika u jeziku, ne postoje dva nemačka jezika, nego jedan jedini. Da vidimo malo još, ima svašta, sad ću da vam okrenem sliku malo, da uživate u tome šta je predsednik, šta vam je predsednik sve napravio. Evo, napravio i ove klupe, što bi rekli ovi što vole onog bivšeg predsednika, da možete da spavate na njima. Sad, da li će neko da vas dira, ne znam, pošto spomenik ima obezbeđenje, možda će oni da vas odbace sa ovih klupa ako budete spavali, to ne bi znao. Evo malo, ovde što se vidi u daljini, sad ću da zoomiram. Ajde vidite malo perionicu novca, ovo iza tamo, znači najveća perionica na Balkanu, kako se zove, najveća perionica novca od narkokartela. Tu su naravno crveno-beli kranovi, meni omiljeni, zbog tih boja, pošto razni pričaju sve i svašta, pa eto da ponovo im opet taj jedna firma Ultrakop, nju drže navijači Crvene zvezde, ona je, kako se zove, na adresi Ljutice Bogdana, tamo gde je stadion,
oni grade ovde, oni su neimari, oni su veliki radnici, razumete, oni grade, oni rade, oni dobiju tendere za ovaj, elektroprivredu, za sve, u sve se razumeju, nekad bili voleli kralja, pa Tita, pa Miloševića, pa sada Vučića, tada će nešto nije bio omiljen, ali to je ta njihova vertikala, ovaj, ali da uzimaju pare da reketiraju državu, to je tačno. Ovaj. Tako da je izašlo s ove godine ove interne revizije, što se kaže naše, nisu evropske, od fudbalskog kluba Partizan i fudbalskog kluba Crvena zvezda. Volšebno je Crvena zvezda od negde se pojavilo 8 miliona eura, ovaj, kako se zove, viška upumpanih para, ovaj, koje niko ne zna odakle su došle, tačno ne može se utvrdi, ali šta je bitno, prihod koji je prijavljen je 22 miliona eura, a rashod koji je prijavljen je 32 miliona eura. Da. I to finansiramo mi. Partizan je u tom segmentu na malo manjem nivou, znači on je prijavio prihode od slagaću vas 20 ne, prihode od 22, a rashode od 27 miliona, tako da i on je isto ovaj nas negde, što se kaže, ovaj, te pare su nestale u svim zonama, pare se tu u sportu peruje, tako da, kako se zove, tako što razno razni moćnici imaju svoje igrače, uglavnom strane, koji su preplaćeni. Kada bih vam rekao da je jedan igrač ima 800.000 eura platu, vi im verovatno ne biste verovali, ali možete doći do tog podatka vrlo lako, jer to je svugde transparentno. I košarkaški klubovi imaju neke abnormalne ovaj, sume koje su dobili, većina stvari je dobijena od države. Opet kažem, sve je do nas. Kada mi krenemo da gledamo u pare, što bi se reklo ovako prostim izrazom, nešto ćemo možda uraditi, a do tad dok ne krenemo da gledamo u svoj novčanik i kako nam on izvlače pare iz novčanika, bit će nam ovako kako jeste. Evo i turisti neki sad vidite ovde. Oj, moram da vas podsjetim, sutra od 18 časova ćemo raditi live sa profesorom Grujićem na temu neustavna kandidatura Aleksandra Vučića za predsednika Srbije. Profesor Grujić, kao i uvek, potkrepljen materijalnim činjenicama, čovek je doktorirao to ustavno pravo, doktorirao je sve ustave, ovaj, dosta toga sam naravno naučio od njega oko ustava i sadašnjih i ovih ostalih koji su manjkavi jako, tako da sutra od 18 časova budite, ovaj, budite uz nas, što bi se reklo, ja profesor Grujić će tada ovaj, jasno i glasno obrazložiti kao i uvek sve propuste koji su se desili i oko izbornog procesa će sve objasniti. Tako da evo, ljudi su ovi stigli da im ja ne ometam. Sloga bit će poraz vragu, pa se vidimo.